Pola litra kuvanog variva i polovina hleba, sledovanje koje od ponedeljka do petka dobijaju korisnici Narodne kuhinje u Jagodinskom Crvenom krstu. Ima ih 450, ali ovaj broj je promenljiv, pa se uvek nađe porcija više za stare, bolesne ili nove korisnike. Trudimo se da kvalitet hrane bude zadovoljavajući i da osim onih 10 osnovnih artikala koje stižu iz Crvenog krsta Srbije, a koji su predviđeni za funkcionisanje 9 meseci u toku godine, prevaziđemo i ova 3 meseca i tu nas prati lokalna samouprava koja budžetom i predviđa određena sredstva. Naravno, uvek treba i više i bolje, ali mi se trudimo da zadovoljimo potrebe i recimo evo u zimskom periodu smatramo da hrana treba da bude energetski jača, kuvamo i kiseo kupus, u letnjem periodu to su jela u kojima ima krompira i svega toga. Kuvarice se trude da kvalitet hrane bude prilagođen i korisnicima u smislu da je tu jako veliki broj starih i bolesnih i veliki broj dece. Korisnici Narodne kuhinje su zadovoljni uslugom i kvalitetom hrane, ali i ostalim aktivnostima Crvenog krsta Jagodine, koji brine i o nabavci garderobe, paketića za najmlađe i sredstava za higijenu za svoje korisnike tokom cele godine. Puno se zahvaljujem Crvenom krstu jer smatram da je to velika stvar za osobe koji nisu obezbeđeni. Koliko dugo ste vi korisnik Narodne kuhinje? Pa imam skoro, ajde, kaži ga godinu dana. Jedno deseta godina. Zadovoljna sam. Imam dosta garderobe za decu, za odrasle. Imam tako povoljnosti za praznike. Ja inače sam nezaposlena lica, neka se rada u boravu. Sad sam bez posla, imam 52 godine. Imam majka sam petoro dece. U Narodnoj kuhinji Jagodinskog Crvenog krsta dnevno se pripremi 450 obroka. Donacije su uvek dobrodošle, pa kako reče gospođa Ristić, ovakva medijska pažnja je ujedno i prilika da se pozovu svi ljudi dobre volje da pomognu onoliko koliko mogu.